Nema niko, a? Jel nema niko ovde? Nema niko? Ajde, nema niko, sad ću, nema niko. Gospodine, gospodine, nešto samo da vas pitamo, policija, gospodine. Da li znate gde se danas ispirao Radaković? Da li dolazio danas kući ili nije dolazio kući? Mi imamo informaciju da je tu, a i patite su mu ispred vrata. Ne znam ja ništa, nemojte mene pitati. Ja čekaj polako, upašit ćeš čoveka. Gospodine, mi smo iz policije. Tražimo ja Spira Radakovića, da li ste ga možda vidjeli, ja, da li je danas dolazio kući ili nije dolazio? Veliko hvala. Ako ga slučajno budete videli, a recite mi, imate li njegov broj telefona? Hajde. Imate li njegov broj telefona? 2, 8, hajde, nek ide čovjek sa nama. Ne bojte se, ja sam ovdje, ja sve znam. Znači, ovo je bolje telefon, ja sve znam. Budi tu. Važi sve najbolje, hvala. Spiro, hajde otvori vrata policija, Spiro. Spiro, znamo da si tu, evo ti patika. Hajde otvori da ne pravimo probleme, Spiro. Hajde, brzo ćemo samo nešto da te pitamo, ide sa nama, tu smo blizu, sa autom smo i vraćamo te, ne boj se, neće završiti u zatvoru. Hajde, Spiro. Gde je ovaj što tvrdi da ga Kjer poznaje? Hajde, znači, hajde ti možda da on idemo. Nema neko oružje kod sebe. Ništa, idemo, ti neki rozvrti, ti radi su ovaj rozvrti, ne sam se ti vidjeli, nema ništa, a ja ću otvoriti vrata. Ja sam jedin ovo sad, ima li prozor sa svoje strane? Ovoga se vidjeli, ali ovoga se vidjeli, ima li prozor sa svoje strane? Sad idi što ti... Hajde, pusti sad tu priču, samo čuti i slušaj šta te pita. Hajde, grećemo. Idi gori tu, idem ja, prozor sa svoje strane. Idem ja. O, bre, stava, čuti bre. Te što te pitam, imaš što ne dozvoljeno? Gde ti je telefon? Poslao si tweet Igoru Juriću. Da puši kurac. Te što te pitam, gde ti je telefon? Ne budeš li rekao gde ti je telefon? Znaš šta? Bolje ti da kažeš. Gospodjo. Ja imam nalog za hapšenje ovog lica. Ko vam je dozvolio da razbijete njegov prozor? Ko vam je dozvolio da uđete ovo dvorište? Nemoj da se dereš! Ko vam je dozvolio da uđete ovo dvorište? Pomeri se, bre! Neću da se pomerim! Hoću da znam! Alo, bre, komšija, ovo su dobri ljudi, Spiro. Dobri dečaci, fini ljudi, Spiro, smiri se, komšija, bre! Neće niko da te bije, neće ništa da ti bude, samo će nešto da te pita i dođe. Neće, Spiro, niko da te dira, ja ti obećam, evo. Niko neće da te dira, uzivaj. Govorim ti kao brate, uzivaj, legendo. Dobar si ti čovjek, uzivaj. Sam ovde. Misliš da ja volim što sam došao tebe na hapsi? Pa imam ja svojih problema, čoveče. Spiro, smiri se, sve u redu. Idi ti, stara, odmori. Mi smo posao završili i čuvaj kuću, stara. Ne dirajte ga, moj kuću, stara. Budi ovdje, čuvaj kuću, uvek šta je uradio preti Igoru Juriću. Napiši Igoru Juriću, morali smo to dušiti. Napisao me da puši kurac na Twitteru. Ajde, reći koji bi normalan čovjek napisao Igoru Juriću da puši kurac.